Johann Sebastian Bach, kompozitor milenijuma, je rekao: muzika je data čovečanstvu iz dva razloga. Prvi je u službi Bogu, a drugi je za okrepljenje ljudske duše. Toga radi i smatramo da ste uživali u svakom deliću ove večeri i da će se uživanje nastaviti i nadalje. Takođe želimo da vas obavestimo i pozovemo na koncert Niškog kamernog hora 15. januara 2016. godine u Niškom kulturnom centru od 20 časova. Pre nego završimo, ne želimo da odemo, a da pritom ne iskažemo posebnu zahvalnost našim sponzorima: grafičkoj radnji Sero Print i gospodinu Vojkanu iz Niša, Medivest grafičko-izdavačkom društvu iz Niša i gospođi Zorici, firmi Šampion nekretnine i gospodinu Dušanu Stankoviću, takođe iz Niša, televiziji Bela Mi, koja prati naš rad od samog osnivanja udruženja, a i direktorki Niškog simfonijskog orkestra, gospođi Vesni Bratić. Hvala svim učesnicima. Hvala svim učesnicima i gostima. Nadam se da ćemo našu saradnju produžiti i da ćemo se videti i sledeće godine. Kada vas redari budu pozvali, vi ćete sići sa njima na degustaciju zdravog zalogaja. Međutim, jedna stvar je u pitanju. Zamoljeni ste da kada degustirate zdravi zalogaj, izađete i vaše mesto ustupite nekom drugom, jer je prostor jako mali i neće biti mesta da svi odjednom tamo budemo. Znači, doći ćemo, probati, degustirati, izaći napolje i napraviti mesto da sledeći može da dođe. Znači, to je prostor iza simfonijskog orkestra. Naravno, napolju će vas u podrumu, napolju će vas na to uputiti naši redari. Još jednom, hvala vam na pažnji i na vremenu koje ste odvojili da večeras budete sa nama. Hvala vam takođe i na donacijama i pomoći koje ćete priložiti za decu. Sve najbolje vam želimo i srećnu novu godinu.